Nikola Perišić, 18-godišnjak koji je nedavno završio srednju mašinsko-elektrotehničku školu u Priboju, je, kako kažu njegovi roditelji, dete za primer. Vedre naravi, druželjubiv, aktivan, vredan i uvek spreman da pomogne, naročito ocu u radovima oko kuće i na imanju, ali i drugovima i komšijama kada treba. Upravo u jednoj takvoj aktivnosti, dok je sa ocem pomagao komšijama oko radova u njihovom dvorištu, Nikolu je zadesila situacija kao iz nekog nadrealnog ružnog filma koja će njegov i život njegove porodice promeniti iz korena. Mi smo se nalazili kod komšije jednog, pomagali smo mu kopati kanal za vodu. I pošto smo se umorali, sjeli smo da odmorimo. Kad smo odmarali jednom trenutku, čuli smo jedan tup udarac. Kada sam se okrenuo prema Nikoli, vidio sam da Nikola pada. Pao je na zemlju i rekao sam, Niđo, šta to bi? Kaže, nešto me udari u leđa. I pritičali smo i da ga podigne, on rekao, ako moraš li da ustaneš, Nikola, ne mogu. Oduzeti su mi noge, kaže. U tom trenutku smo pogledali kablo, je produžno bilo blizu njega, pomislili smo da ga struja udarila. I rekao sam, Nikola, gde te boli? Kaže, boli me nešto za vratom. Ja pogledam, bilo je malo krvi. Odmah smo u hitnu ga prebacili u Priboj, ne znajući šta je ga snašlo. U Priboju su ukazali prvu pomoć, i prebačen je hitno za Užic. U Užic je urađen skener koji su nam rekli da ima srano telo. U stvari to je bio metak. To je bio metak za lutali koji ga pogodio u kičmu i ušao u kičmeni kanal. To je ga povrijedilo i nismo se šokirali. Nismo čuli pucanj. Jednostavno, to je bio šok za nas i za njega. Tada mu se menja svaki, život se menja u korenu. Činjenicom da je nečija nepažnja i bahati nemar doveo do toga da zalutali metak završi u Nikolinim leđima i izazove njegovu paralizu i nepokretnost, posebno je ogorčena i razočarana majka Ljiljana. Takva je situacija da dete ni krivo ni dužno nastrada. Ne znam ni odakle je taj metak došao, ni kako. Uglavnom, on je pogođen. Policija radi svoj posao, znači njima je sad bitan metak da bi se to moglo dalje kroz istragu da se što brže istraži, da se vidi odakle je taj metak, iz koje puške, da nađu ko je to pucao i zbog čega. Ja stvarno ne znam, ljudi da li razmišljaju da to mora da negde padne svaki metak koji se ispali, da li misle ti ljudi što pucaju da mogu nečiji, eto to je nesrećan slučaj, nečiji život da ugroze, pogotovo dijete, ni krivo ni dužno. Znači, ko sad mom djetetu da pomogne? Mjesec dana dijete leži, on se bori, on sve daje od sebe i sve govori, ja ću da stanem za 2 mjeseca na svoje noge. Ali on ne može dok se operacija ne odradi. Odmah nakon nesreće Nikola je hitno prebačen u bolnicu u Užicu, a zatim i u Beograd, gde su naši lekari mogli samo da konstatuju da su nemoćni da mu pomognu. Osim nesreće da ga nijotkuda pogodi metak, Nikolu je zadesila još jedna nesreća okolnost. Metak je ostao zaglavljen u kičmenom kanalu, gde, osim što izaziva paralizu, opasno ugrožava Nikolin život. Nada za njegov spas i izlečenje je skupa operacija koju je moguće izvesti samo u Nemačkoj. Tragali smo do doktora u inostranstvu i došli smo do jednog doktora u Nemačku koji je rekao da može da uradi operaciju, da mu zamene, da izvade metak i da urade metalni pršljen. Da bi Nikola stao na svoje noge, potrebno je 100.000 evra za operaciju. Operacija je hitna, već mjesec dana dete leži sa metkom u sebi, znači može svakog trenutka da mu se pogorša stanje.
Doktori su rekli u Nemačkoj da to treba podhitno da se vadi. Da ne bi djetetu ugrozilo život. Dok pričaju o Nikoli, Ljiljana i Krsman stalno ponavljaju da je on veliki borac i da se nada, kao i oni, da će uz pomoć dobrih ljudi ponovo stati na noge i živjeti normalno. Mi se nadamo. Nadamo se i verujemo u Gospoda Boga, u doktore. Bićemo uporni. Bićemo, znači, uporni, borit ćemo se za Nikolu, kao što se i on. On je vrlo, vrlo, kako da kažem, veliki je borac. Veliki je borac. Kad je on u tom trenutku rekao, ima još dvojicu mlađe braće, bolje što je mene pogodilo nego da je njih. To je bolnica. Znači, on je takav osjećajan za sve, a najmanje misli za sebe. Za operaciju koju Nikola iščekuje potrebno je sakupiti 100.000 evra za kratko vreme od 10 dana koje porodica Perišić ne može sama da obezbedi. Ja kao otac Nikolin apelujem na sve ljude dobre, humane, od srca, ako mogu da pomognu 500 dinara, 100 dinara za Nikolinu operaciju, značit će. Ja kao Nikolina majka molim ljude, znači, za apel, za pomoć, i najmanja novčana pomoć može nam značiti mnogo. Za Nikolinu operaciju da se što brže prikupi kogod je u mogućnosti, koliko god može, nama to mnogo znači. Ova priča tera svakog od nas da zastanemo i razmislimo koliko vrednujemo svoj život i koliko smo spremni da pomognemo drugome da sačuva svoj. Primjera radi, kada bi u ovom trenutku svako od nas i oni koji gledaju ovaj prilog ili su čuli za Nikolin slučaj odvojili samo par stotina dinara za poruku ili uplatu, Nikolin život bio bi spašen. Zato vas pitamo, koliko košta život? Vreme za sakupljanje novca za Nikolinu operaciju je kratko i novac je potrebno sakupiti u narednih 10 dana. Pomoći možete slanjem SMS poruke sadržine teksta 1266 koji šaljete na broj 3030, uplatom na dinarski i devizni račun, uplatnom platnim karticama putem linka e-doniraj ili uplatom sa vašeg PayPal naloga putem linka PayPal.